savršen pas. Moja! Moja! Znaš pravilo, ovde nema vučenja konopca. I nema žvakanja mojih stvari. Ako vas dvoje planirate da se loše vladate i da se ponašate kao divlje zveri, onda oboje izađite napolje. Loše vladanje znači raditi nešto loše. Nema potrebe da ponavljaš, prije će nam svež vazduh. Hej, neko daje demonstraciju. Možda je hrana? Izvinite, pardon, napravite prolaz. Dame i gospodo, svi znamo da psi nisu savršeni. Ne obraćaju pažnju, laju i prave nered. Iskreno, oni su životinje. Posmatrajte. Sir Lancelote, sedi. Dodaj. Kao što vidite, psi nisu savršeni. Oni su nesavršeni, što znači da nisu dobri sve vreme. Ili možda jesu. Doktore Pablum, gledajte istog divljeg i nevaljalog psa posle samo jednog dana dresiranja u Institutu za savršenu štenad. Sir Lancelote, sedi. Lezi. Prevrni se. Molim, skači na jednu nogu. Je li vidite? Sada je savršen. To nije savršeno, to je užasno. Ko je to rekao? Ti se smiri se, jao. Neću da se smirim. Ja... Mislim, kako da se smirim kada sam previše uzbuđen što dresiram, a pod dresiranjem podrazumevam učim vaše nesavršene pse da budu savršeni. O čemu on to priča? Psi su već savršeni. Dobro, ko je to rekao? Da niste vi? Mislim da je bio pas. Mislim da je bio pas. Naljutili ste me, gospođo. Bože, ovaj tip je napet. Dobro, uđite. Ko želi da ima savršenog psa? Skitko, jesi li primetio nešto čudno u vezi s ovim psima? Moj Donald je jurio svaku vevericu koju bi ugledao, ali otkako je otišao u institut, samo ga pogledajte. Vidite, Donald je sada savršeno poslušan. Poslušni psi rade samo ono što im vi naredite. Dobro, ovdje mi je definitivno nešto sumnjivo. Šta smeraju ovi tipovi? Dobro, studenti, da vidimo koliko ste stvarno poslušni. Sedi. Mogu li? Skači na jednu nogu. Savršeno poslušni. A sada, kao finalni test vaše dresure, biskvit za svakog od vas. Čekajte. Psi ne uzimaju biskvit? To nije savršeno. To je strašno. Skitko? Šta imamo ovdje? Kradljivca biskvita. Pravi školski primer neposlušnog psa. A pod neposlušan podrazumevam da ne sluša. Moti se. No? Mislim, idi kući. Hajde, idite odavde. Ovo mi se ne sviđa. Ima nešto čudno u vezi sa tim psima. Dobro, dobro, idem. Pas koji govori. Kako je to moguće? Pablume, ulazi unutra. Neposlušan, nesavršen, divlji. Ovaj tip nema pojma o psima. Psi su plemeniti, prefinjeni. Oni su, hej, đubre! To je dobro, đubre. Skitko, to su zadnja vrata. Moramo da doznamo šta rade sa tim psima. Ne brini, Skitko, imam savršen plan. Halo, ja sam reporter. Ne. Zdravo, ja sam novinar. Došao sam da napišem priču o vašoj školi. O, zdravo, ja sam Divno, uđite. Wow, dobra sam. Kakva sreća. Mi iz časopisa za dobro čuvanje pasa imamo mnogo pitanja. Hej,
Hej, ne guraj me. Hej, pusti me odavde. Glas koji govori, i ti si moja, samo moja. Kradljivče pasa, pusti me napolje s mesta. Oti se, dođi brzo. Zahtevam pravo na telefonski poziv. Čim otkrijem tajnu tvoje moći govora, postaću svetski slavan naučnik. Što je bilo, Pablume? Nadam se da vredi. O, veruj mi, vredi. Reci nešto. Hajde, progovori. Ovo je taj isti pas od jutros. Da ovo nije delo one žene. Lancelot je ne valjao. Uradi pa jednom korisnu stvar i sredi ga. Pas koji govori. Dokazat ću tom grubijanu. Sir Lancelote, šta se ovde dešava? Stvarno, ne zoveš se Sir Lancelot, nego Bert. I nekada si trčao za velikim psima, ali sada te koriste kao demo psa, ništa boljeg od robota. Da li znaš kako da izađemo iz ovog kaveza? Ne. O. Vreme je za ogrlicu, Sir Lancelote. To je ogrlica. Ti stvarno govoriš? Da, tako je. Samo nisam htjela da me onaj drugi tip čuje da ne bi ukrao tajnu od tebe. Upravo si. Otac bi samo htio da me prevari. Ti si pametna kuja. Nekoliko i ti, doktore. Volela bih da znam kako ti uspeva da se pas poput Sir Lancelota ponaša tako savršeno. To je jednostavan proces. Gledaj. Naša posljednja grupa pasa. Bučni, neposlušni, nesavršeni. Samo odstranimo ogrlicu. Prikačimo ovaj mali mikročip za blokiranje mozga. On isključuje svaki deo mozga, osim hemisfere za poslušnost, deo koji čini da pas sluša sve što mu kažeš. Shvatam. Onda stavimo ogrlicu. I sada su savršeni. Wow, i to funkcioniše sa svakim psom? Da, bukvalno sa svakim. Hej, šta tu radiš? Samo mi daj tvoju ogrlicu. Pablume, izlazi već jednom napolje sa tim psima. Odmah se vraćam. Skitko! Jesi li dobro? Dobro, onda bolje da požurimo. Bravo, hajdemo. Deng, kvaka. Šta je ovo? Opet ti. Tvoje gazde me ne plaćaju. Nema plaćanja, nema boravka. Van! Skitko, šta je sa ostalim psima? Šta je sa malim Bertom? Ne smemo da ih prepustimo onim zlim tipovima, zar ne? Skitko, da li stvarno želiš da provedu svoje živote kao savršeni psi? Gdje je moj pas koji govori? Moj dobitni loz, moja prilika za slavu i bogatstvo. Zvali ste me? Vratila si se? Da se nagodimo. Ja ću ti odati tajnu moje moći govora ako ti meni učiniš jednu malenu uslugu. A sada, za demonstraciju, pokazat ću vam kako sam dresirao vaše divlje i nesavršene pse i učinio ih pitomim, savršenim kucama. Stani! Tvoja kragna je malo iskrivljena. Eto, sada je savršena. Kako god. A sada, radi demonstracije. Sedi. Lezi. Prevrni se. Molim. Skači na jednu šapu ili nogu. A sad samo ti oti se, Vizelgrafte. Reci ljudima istinu o programu Savršeni pas. Govori. Mi zapravo nismo dreseri pasa. Mi stavljamo mikročip u ogrlicu vašeg psa, koji pretvara pse u krznate robote. Traje dovoljno dugo da uzmemo vaš novac i pobegnemo. Vaši psi nisu nevaljalci, nego ova dvojica. Čekaj!
Rekla si da ćeš mi odati tajnu tvoje moći govora ako ti pomognem. Supa sa azbukom. Supa sa azbukom? Ne razumem. Govorim ti istinu. Psi su možda ponekad divlji, ali ne lažemo. Tajna je u supi. Šta to znači? Sve je opet po starom. Zar to nije divno, Skitko? Vidi! Pa, Skitko, da čestitamo jedno drugom na dobro obavljenom poslu. Donalde, ne! Savršeno obavljenom.